Na član 26. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Da li neko želi reč? Dr. Vladimir Pavićević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući gospodin Arsenoviću, gospođa Mihajlović i poštovani gosti iz ministarstva, mi smo podneli amandman na član 26. i za ovaj amandman, koliko sam razumeo, nije ostavljen prostor ni za razmišljanje o tome da li bi trebalo da se usvoji. A ja smatram da to nije bio dobar pristup. Mi smatramo da član 26 treba da se briše iz sličnih razloga kao što smo smatrali da treba da se menja član 10 ovog zakona. I mi smo u obrazloženju fino napisali da nije potrebno i da ničemu ne bi služilo, mi mislimo ovde, da dokumenti prostornog i urbanističkog planiranja sadrže mere uređenja i pripreme teritorije za potrebe odbrane zemlje, kao i podatke o područjima i zonama objekata od posebnog značaja i interesa za odbranu zemlje. Mi smo smatrali da ovim kategorijama nije mesto ovde. To su neka pitanja koja treba ostaviti za vojsku, a da planovi u celini treba da budu urađeni u skladu sa uslovima koje u postupku pripreme za izradu plana od ministarstva nadležnog za poslove odbrane pribavi organ koji je nadležan za izradu plana. Dakle, mi smatramo, poštovana gospođo Mihajlović, da ne treba kao sastavni deo plana da postoji posebni prilog koji bi se odnosio na posebne mere uređenja i pripreme teritorije za potrebe odbrane zemlje i zato smatramo da je jedino logično da se član 26 briše. Budući da nije prihvaćen naš amandman na član 10, moja je pretpostavka da po logici stvari neće biti prihvaćeno ni ovo, ali ipak smatram da treba dodatno razmisliti o ovom našem argumentu, jer nam se čini da ovome nije mesto ovde. Ukoliko postoji neki pritisak, ukoliko se na nekom drugom mestu smatra, to treba, a mi smatramo da to nije dobro, pa hajde ovde danas da se izborimo protiv tih sila i da uradimo ono što je najbolje za sve nas i za naše građane. Hvala vam.